Mi se nadamo isto o nekoj medalji na bilo kom uzrastu, jel, na prvenstvu države. Ovaj, to nam je cilj, ali opet kažem, to boks je specifičan, jel da, moraš, dosta toga se mora paziti iz prostog razloga kod dece, jel, i sama kilaža, pa ti dođe na takmičenje, prijaveš ga u toj kilaži, on se ugojio malo i tako, tako da ima svega, ali kažem opet, ja se nadam, kako nama, tako i drugima, jel, tako i kod drugi, da, da. Tako da mislim da možemo nešto da napravimo, ali mislim da je u boksu, boks je dosta, ipak je dosta težak sport.